Ja sam provodim većinu dana. Većinu dana sam sam. Verujem. Ovdje, ovdje, malo s ovim, s onim i sedem sam. Sam sve. Nikad, nikad. Ja u dvojcu. Bilo je loši bio dan. Ne ovo, ne. Ovo ti je od prvog dana krenulo. Jak tempo, bre, sa lošim balom. Ali ovo je kada to. Stajalo kod tebe. Jel nisi to bacila? Ne, sad. E, sad sam teo ti kažem, bila ti je pesma malo. Moja? Ma normalno, to je moj drugi. Ali ti nisi bila to, šta je sad? Idi u kurac. Pivo? Pivo? Imam još jedno. Marka imaš 300 kotanje za tebe. Ovdje ti je, ovo. A mnogo si li to? Daj mi ove pare.